ja i kao predstavnik ekocikling kampanje sam tu da im pomognem i da ih ispratim od Dimitrovja, od graničnog prelaza sa Bugarskom, do Zrenjanina i granice sa Rumunijom, tako da putujem sa njima na biciklu i družimo se i trudimo se i pokažemo što više lepih predela u Srbiji i lepih mesta. Treba puno toga da se uradi, jer ono što mene stranci prvo pitaju i kad ih sretnu negde u Beogradu ili bilo gde u Srbiji, pitaju me, a gde su biciklistički putevi, ono što u Evropi odavno postoji, gde je to, kako da stignemo od jednog grada do drugog. Evo, mi smo sad koristili stari put od Dimitrovja do Pirota, međutim, mnogo bi bilo lepše kad bi to bio neki put kroz prirodu, pored reke, kroz sela, živopisna, i mi smo se trudili da im pokažemo taj deo koliko smo mogli. Znači, i uopšte i dalje ka Zrenjaninu pokazat ćemo ono najlepše što može se vidi na biciklu, gde nema gustog saobraćaja, gde je mirno, gde ima šta da se vidi, da se stane, da se slika, jer na kraju to je prednost vožnje bicikla, što vi na biciklu možete stanete bilo gde i da slikate i da zastanete i da prenoćete u šatoru na kraju krajeva, šta fali.